U prelepoj oazi kiseonika i zelenila dr. Milan Šijak, naš nadaleko poznati pedijatar, stvorio je bajkovito mesto za svoju privatnu ordinaciju u kojoj svakodnevno pregleda i leči mnoge generacije dece. Kako sam kaže, pojedini njegovi pacijenti sada dovode svoje unuke na preglede, a on nastavlja da radi posao u koji je uneo ogromnu ljudsku toplinu i znanje, stečeno godinama iskustva, a u početku rada od jednog doajena pedijatrije, kakav je bio profesor Košarević. Pazite ovako, doktor Košarević je bio gotovo legenda one velike Jugoslavije. On je... Znate kako je nekad bilo, dobro, vjerovatno se nijedan od nas dvojice ne sjeća, ali nekad je bila planska raspodela. Doktor Košarević je bio jedan od najboljih studenata medicine i jedan od najboljih specijalista. Kad je položio, sve završavao sa odličnim ocenama i to, i trebalo je da ostane na dečjoj klinici, univerzitetskoj dečjoj klinici u Beogradu. Međutim, planskom raspodelom, on je poslat u Užice da osnuje dečju službu. Znači, Užice nije imalo dečju službu i on je poslat da osnuje i dečji dispanzir i dečje odeljenje. Napravio je, zaista bio za ugled dečji dispanzir, a već dečje odeljenje bilo jedno od najboljih u Jugoslaviji. Na početku specijalizacije, kad mi je otvoreno dečje odeljenje i kad je došao dr. Košarević, ja sam tad mislio da sve znam. Međutim, kad je on ušao u odeljenje, ja sam vidio da ne znam ništa. I onda je bilo počelo od onoga, ajde mali, kosa tanka, uspravna debela. Znači, ajde od početka, pregledaj mi dete, ja pregledam i nađem svašta. On kaže, skloni se da ja pregleda on, aj sad ti ponovo, od onoga što sam ja čuo, nema ništa. I onda vam majstor objasni šta ćete da radite, kako se pregleda i kako se šta radi. I onda je to išlo jedno po jedno. Dve godine sam ja kod njega, ja to kažem, bio na zanatu. I posle mene je došao dr. Branković, isto to bilo, isto učio od njega. I bilo je još nekoliko, pokojni su sad dr. Vuksanović i dr. Božo Bozanović, koji Vuksanović je otvorio neonatologiju u Užicu. I bio je dr. Jevđović, on je iz Arilja. Ja njegovih đaka više ne znam. Razgovor sa bilo kojim lekarom ne može mimo ići pitanje o trenutnoj epidemiji koje kod nas naglo jenjava. Srbija baš nije Bog zna kako ispratila ovu epidemiju i došla do ovoga rezultata koji je sad, koji je za mene neobjašnjiv. Znači, ja ne mogu da objasnim zašto je ovako mali broj obolelih, a sa tako malo vakcinisanih. Jer mi smo vakcinacijama, znači ja sam pedijatar, mi vakcinišemo decu, što je. Deca prime 11 vrsta vakcina. I mi smo uklonili sa lica zemlje tih 11 bolesti protiv kojih se vakciniše. Internet i društvene mreže imaju negativan uticaj na stanovništvo, pa su se ponovo pojavile bolesti koje su bile iskorenjene. I u Beogradu sad imate mogućnost da dođe do epidemije malih boginja. Znate, svi misle male boginje pa je mala bolest. Male boginje pa teška bolest. Jer svi misle, s obzirom da mi odavno vakcinišemo i dok nije počelo ovo ludilo oko tog objavljivanja i toga, ja nisam vidio male boginje ne znam koliko godina. Međutim, Beograđani su počeli oni, pa poslije i unutrašnjosti, da izbjegavaju da vakcinišu decu tom vakcinom. Ali onda se to, mene recimo, otkad sam pedijatar, mene nikad nijedan roditelj nije pitao šta mu to dete prima u vakcini, kakva je vakcina, iz čega se sastoji i to, razume se da ja to znam. Međutim, pre nego što je došla vakcina, već je počeo da se priča kako je to će da bude štetna vakcina. Ja sam znao pre nego što je došla vakcina, pošto imam kolegu koji je doktor nauka za vakcinacije, za vakcine. Ja sam znao i sastav vakcina i da li su štetne, nisu li štetne, zapravo nijedna vakcina nije štetna. Mnogi naši lekari su nastavili svoj aktivan rad i posle odlaska u penziju. Njihovo stečeno dugogodišnje iskustvo daje im za pravo da u privatnim ordinacijama nastave svoj uspešan rad, a ljudi koji su stekli poverenje u njihovo znanje nastavljaju da se leče kod njih. Doktor Milan Šijak se već gotovo 60 godina druži sa najmlađim pacijentima,
a njegova tiha reč i srdačnost uliva poverenje najmlađima. Zato mu želimo još puno lepih godina i uspešan rad.